Nikad nećeš imati vremena saslušati moje tišine i sve one izgubljene specijalne prilike potrošit ćemo na različitim vremenskim zonama. A život, tek poraženi ratnik, nema vremena za reprizu. Igrajmo glavne uloge, stativanje nam je dosta. Ne možeš da odoliš. Zbunjen pogled, jedva se javiš. Da si zauzet, uporno se praviš. Saginješ glavu, zuriš u prazno, nije ti sve jedno, meni je jasno. Uzdišeš tiho, gledaš me krišom. Smešne stvari radiš pritom. Misliš da ne vidim? Pravim se samo. Tvom trudu se divim, nije ti lako. Ulovim ti pogled, nasmeješ se glasno. Jedno drugo privlačimo, oboje. Zagnjurenom glavom tonem. Zagnjurenom glavom toneš, zagnjurenom glavom utonusmo u duboki san prividnog spasonošja. Nojevi dobijaju suparnike, nojevi dobiše suparništvo. Usvajam, usvajaš, usvojismo znamenito svojstvo plašljivog stvora ravnodušja. Postižem, postižeš, postigo smo prednost za nazadak. Izostavljena čujnost startnog praska za utrku, nagovestila nam zasluženi gubitnički plasman. Za pesmu, mi vino crno ne želim više, pesnici ovi što pesne pišu, sa spiska pesnika neka me brišu. U slici senka što žena beše, ruke uvele na licu bore, nisam ti ja za druženja tvoja, nisam ja za sedeljke do zore. Sav život beše samo igra i san, i sve je prošlo ko sena, meni je važno samo jedno, da sam u tebe zaljubljena. Thank you.
šume Amazona. Brišem utabanu stazu i biram puteve kojima nisam hodala. Čovek se navikne na sve. Ja volim tišinu. Pristajem danas da budem utočište pticama slomljenih krila i još jednom ugašenom vulkanu. Sutra ću možda drugačije. U radosti postojanja sretoh tebe u sopstvenu crninu i rekoh ti, izlazi iz tame. I zagrli moje tople obline, stisni se uz moju svetu. Okej, nježnosti i uživaj. Ako ne želiš poslušati moj glas, ostani u sobstvenom paklu i gori uzaludno. Tako malo treba svakom za ljubav pruženu, malo hrabrosti i vjere, malo dijela. Dijela sebe, daro. Udišem prašinu sunca, drhtim otkucaje srca. Tražim svoj veličasti sjaj, osjetim leta kraj. U tišini čujem brisak, param bolom beo duše, niz utrgu klizi očaj, presušene suze guše. Još imam želju da te pogledam, da ti iz očiju pročitam ono što reći nisi hteo. Već odavno ne vidiš, živ zemljom ne hodaš, znam da si me boleo, a to nisi smeo. Duše, polifonija njene dubine, ili sonete piše, ili sve briše. Poznavalac ljudske duše otkriće dalekosežne, poletne planove, sanjalice, maštalice. Prezrivi pocenjivač svega ljudskog, to hrana za podsmeh biva. Niko živ ne može da prodre u krajnje dubine svog bića, ako ne otvori tajne dveri. Zaroni u bezdno i najzad pogleda s polja u dušu i nemir svoj. Iskonski snovi nas ponekad dovode u blizinu bogova. Da li to Faust, tražilac nemogućeg, stoji na mostu nepojmnog sveta, gurajući nas u duboko zapretene prostore nesvesno, stvarajući tako mitove današnjice. Pišem o klupama na kojima nikada sedeli nismo. A opet, one odišu ljubavlju sačuvanom u svakom izrezbarenom imenu, srcu, u uzdahu kojim su okađene. Pišem o letnjoj noći koja nikada nije odzvanjala ritmom naših koraka. A opet, ona odiše ljubavlju i jednim nebom orošenim zvezdama, dok mesec pleše nad usnulim morem.
Pišem o čekanjima, kad me u postelji nesan nespremno dočeka, a opet ta čekanja odišu ljubavlju u tihoj čežnji koja me... Lako izgubljen pretlogom razvijanih igri sreće, dotako harmoniju zaposlera. Pogledom pročitak mudrost reči, obživeh antiku muze Lesbosa, što plesaše vehove stihovima neprolaznih tišina mira srca, korao posred nebeskog azura. Bezglasom zapovi Homer o lepom Troji, noćnim bojama, mirisima tonova, priljušavi previranje istorije moći. Zatale su ni žudnje besmrtnog Ahila, podariti celom strelu. Umavljaju kreće i rastvara oce druge, učinu da nije tako viđa sreće, da, ajde, tišina je. Da osjećam ispunjenu duha, ko poruku poslednjih slika, predati svoj život modelom pri tvojem stopala stilu. Dok pristupnosti čutim, veta raznosi miris na dehana preko mog uplahanog lica, ko dotiče tvrda. Skoro će žetva jedro zrno zrije, u suncu trepti moje rodno selo, no mutni odrak pritiska mi čelo i uz dno duše grom pada. U suludnom ritmu zlobe, prerušeni u ljude, preludacije, klopnovi glume život, njihovo življenje ispunjeno je besmislenim čekanjem. Koga oni to čekaju? Čoveka, sreću ili Boga?
Ne dozvolimo im da nas zavedu besmislu.